opet neko zlomi srce, je li to poenta? Mislio sam da će biti napretka. Šta si mislio, nemaš ti pojma. I sam znaš da si bio srećan da lupaš gluposti. Srećan si sa mnom, nemoj da sereš više. Nisam srećan. Jesi srećan. Nisam. Srećan si. Nisam. Jesi. Ne. Kako nisi? Kad sam ja videla da jesi. Rekao si mi ti svaki dan da si srećan. 3 meseca da. A pa zadnjih par dana ne. Pa zadnja 3 dana smo bili u svađi. Kako možeš tako brzo da odustaneš od mene? Zato što ne vidim nikakav napredak u našoj vezi. Kako ne vidiš? Nikakav napredak. Ja ti nemamo problem među mene i tebe, nego drugi ljudi da se mešaju u vezu. Pa ti im to dozvoljavaš, Ne izvini. dozvoljavam Ti im im. dozvoljavaš. Ti im dozvoljavaš, Luna. Ti im dozvoljavaš. Ne. Da, ti im dozvoljavaš. Da, ti im dozvoljavaš, sve im ti dozvoljavaš. Ja nikome ne dozvoljavam, znači ja automatski distanciram svaku osobu koja na najmanji mogući način pokuša da se igra. Ispadnem najgori, ispsujem, izvređam, znači budem smrad, budem ono što oni hoće. Znači da me naprave, okej, nema problema, bit ću i gori nego što jesam, mnogo gori, nije problem uopšte, baš me briga što sam na televiziji. Zbog nas, da bi nešto očuvao, da bi nešto sačuvao, ti se posereš po tome što ja radim mesecima i odeš i tako čučoriš s njima i radiš. Znači, nema šanse. Znači, tebi neke stvari ne dolaze u glavu, nema šanse da ti dođu u glavu. Nisam pričala s njom, mesecima. Bukvalno sam joj grubo rekla samo rečenicu da mi više ne priča. Ne interesuje me šta si rekla, Luna, ne interesuje me. Nema priče, nema jedna reč s njom, boli te kurac za nju. A kako sam ja tebi prešla kad si ti pričao sa njom? To je jednostavno pokvarena jedna osoba koja je to posao ovde. Kako to nisi shvatila, evo? Koji je to posao? Koja se poigrala eto s tobom i to je to. Pa baš po toga što mi onda zameraš. Kako možeš da dođeš da to bude razlog da ti je više ne budemo zajedno? To je jedan od razloga. Koji još? Nisi dovoljno zrela za mene. To je glavni razlog. Posle 3 meseca ti meni sad kažeš da nisam zrela za tebe. Da, mislio sam da će biti bolje, da će krenuti u nekom uzlaznom putanjom, ne nekako normalno, ali jednostavno ne, sve ide na dole. Sve manje i manje me pratiš, sve manje i manje slušaš šta pričam. 7. mesec, kapiram da si i ono pukla više od realitija, da više ne kontaš neke stvari, izgubila kontakt sa realnošću, pratiš pitanja novinara, na osnovu toga osuđuješ mene, na osnovu nekih gluposti, banalnih, idiotskih pitanja, na osnovu komentara. Šta sam te Na osnovu komentara za crnim stolom ti mene isto napadaš. Ja nisam reality učesnik, ja sam tvoj dečko bio, znači nema... Za šta sam te napadala? Za šta? Za sve živo. Znači ti poslušaš neki komentar pa onda, aha, ti radiš to i to. Kao što ja tebi zabranjujem. Šta ja tebi zabranjujem? Ja tebe savjetujem da ne treba... Nisam, kad sam rekla da si mi zabranio. Nisam rekla da si me zabranio. Rekla sam da si mi zamerio. Nisi rekla da si ti zabranio. Kad sam rekla da si mi zabranio? Kad? A kad nisi rekla da sam ti zabranio, kad su oni pričali? Nikad. Samo si ovako čutala. Ma čutala sam jer i ti čutiš. Nisam, kad su juče davali komentari, ja sam čutala sve vreme zato što nisam dala odgovor, mislim da bi se svađala sa njima. Nikome ništa nisam rekla, nikome. Da, nisi shvatila, nego si ustala za stolom, da, on priča da sam ja žrtva. Ne, rekla sam da si u pravu za Zoricu, ali sam rekla da mi se ne sviđa način na koji mi govoriš, da kad grešim, još jedna stvar, isto, koju neću da ti pređem, neću više ništa da ti prelazim, gotovo. Znači, moraš da shvatiš da je kraj. Znači, još jednu stvar ti nisam rekao. Znači, kad mi ubacuješ neke reči usta i promenjuješ, znači, menjaš ono što sam ja rekao, znači, nas. I te neke stvari. To je klasična manipulacija u realitiju. Ja takve stvari ne podnosim. Milion stvari ima. Sad ima milion stvari. Sad jednom više nisi bio srećan. Odjednom ništa, ono što si pričao do pre 3 dana više ništa ne važi, jel' tako? Ne mogu više, ne. Ne, istolerisao sam ti svaki put. I svaki put sam ti ukazivao na greške. I ti si te greške iznova pravila. Evo, opet si napravila milion tu gluposti sad u zadnja 3 dana. Znači, užas.
Užas. Jednostavno ne znaš da se distanciraš, se skloniš od crnog stola, skloniš od jebenog realitija i da te boli uvo. Ne znaš, ne umeš, nećeš, ne znam ni ja. Ne znam šta ti se dešava tu u glavi, ne znam, jednostavno neće da se skloniš, da uživamo, sedimo sa strane, sunčamo se i boli nas dupe do kraja. Nećeš, jednostavno nećeš. Ti uplićeš nas i našu vezu za crni sto među ona pogana usta tamo. Ti to radiš, konstantno ti to radiš. Ja konstantno bežim od toga, ti konstantno nas bacaš tamo. Da nas ispiraju tamo ko kako stigne i da raznorazne bljuvotine pričaju o nama. Nije tako. Jeste tačno, jeste, evo. Ja neću da bude moje veze Dobili su to, dobili su naš raskid. Izvolite. Neću da raskidemo Okej. Pa moramo da raskinemo. Moramo, Luna, moramo. Ja neću. Ne, moramo. Jednostavno, brat, pokušavao sam na sve moguće načine da sačuvam našu vezu, ali ne vredi. A ja te volim, ne mogu. I ja tebe volim, ali prebolit ću. Kako ne mogu, nećeš. Ne mogu. Prebolit ćeš i ti mene, moraš. Neću, ne želim. Ne želim to. Ne mogu, volim te, kako da bez tebe svaki dan, kako, ako mi je teško svakako. Ne mogu. Ne mogu, stvarno. Kako možeš da me ostaviš sada?